Turci! Ćao stuberi, danas radimo... Da li mogu da vlogujem? Može. Ćao stuberi. Danas radimo još jedan vlog. I ne znam za vas, ali mi svi stuberi volimo da gledamo Logana. I danas smo htjeli ovaj vlog da posvetimo njemu. To jest probat ćemo da snimimo jedan vlog u stilu Logan Paula. Dušane, svi znamo da je Logan mnogo hype. Tako da pomozi da se hype-ovim. Turci! Ćute, vlogujem! Nešto liko kao tebi naca. A ti mene vaćaš, ne ja tebe smijam. Ići mali Milica i Milica. Oste mene, majmani jediš. Alo. Samo nešto da ti kažem. Kad se najmanje budeš nadao, doneću ti copyright. Mila, kad se najmanje budeš nadala, doneću ti obrve. Imam samo puder, nisam razbazala. Dobro jutro, Stuber bando, danas snimamo još jedan vlog, Moram budemo hype, čekaj. Ne valja, nisam dovoljno Logan Paul. Dobro jutro, Stuber bando, danas snimamo još jedan vlog. Fuck. Ipak ću raditi sa majicom. Konačno radimo dobro jutro, Stuber bando. Mi smo sada u Beču. Hajde da se javimo u Beču. Dobro jutro, Beč! Okej, nema nikoga u Beču. Moram da se uhajpujem, brate, kako on toliko uspeva. Danas, kao i svaki dan, kao i svaki sljedeći dan, vežbamo za olimpijadu Tokio 2020. Ja sam sad u Beču, mi smo u stanu, nemamo pare za teretanu i nemamo tegove. Šta ću onda da uradim? On će da iskoristi Milu kao teg. Mila! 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 Mila, fali mi teg za teretanu. Da li želiš da budeš moj teg? Crkam obrve. Please. Imam jednu polu obrvu. Molim te, nacrtaj obrve pa da vežbam s tom. Dobro. Moram sad da vežbam za olimpijadu. Mila ima samo jednu obrvu, nema veze, to nije bitno, jer će Mila biti teg. Kako si znao? Nema čega se bojiš, samo ja mogu da stojim. Povijedi ću te. Pa nema veze, ajde. Ajde! 1 million likes! 3, 4, Siđe, hvataj me! Teretana je gotova, vreme za doručak i kao što znate, moj privatni kuvar je spremio. Ja nemam privatnog kuvara. Nema veze, ali moramo da jedemo nešto iz mikrotalasne. Zašto Logan Paul sve jede iz mikrotalasne? Nemamo mikrotalasnu. Fuck! Okej. Pretvarat ćemo se da je ovo mikrotalasna. Delicious. Fuj, brate. Idem da se javim mom dečaku, that's my boy. Idem da se javim mom dečaku, papagaju. Gde si, buraz? Šta kažeš? Nisi papagaj? Kako ovaj papagaj čudan. Te ljubim. Šta? Šta kažeš? Idem da se javim Dušanu. Okej, papagaju. Idem da se javim Dušanu. Dušan je moj cimer. Ko niste znali, Dušan je moj cimer. I ima belu kosu, ali se ofarba u brownsku. Ćao! Ćao Dušan, šta radiš? Ležim, brate, kuliram. I onda... Brate, ali ti gledaš Loganove vlogove, možda budeš nadrndan. I moram da ti bacim vatru u facu. Burazi, sad ću da prankujem mog cimera. Zapalit ću fireball i bacit ću mu na facu. Kao što vidite, on spava.
Znao sam Logane, brate. Brz, ja nisam Logan, ja sam Siće koji glumi Logana. Šta treba da kažem? Odlično, to trebaš da kažeš! Dušane, jako mi se sviđa taj tvoj pokrivač. Mogu da te smrvim. Ne? Brate, ovo nije sprnja. Pukao me adrenalin, brate. Majke mi pukao adrenalin. Znači, tresem se, brate, nije lako biti Logan. Brate, on lik nije normalno. Saki, ti se zoveš Johannes i možeš biti vegan. Dobro, nije to vas. Ajde, glumi vegana. Imam kakve trave. Mila, Halo. Mila, nauči me kako se kaže, ja sam youtuber, želim sve za džabe na nemačkom. Ich bin YouTuber, ich möchte etwas für... Ich bin YouTuber, ich mu... Džabe. Schnitzel, ja! Na Schnitzel. Langsam Hitler Schnitzel, auf Wiedersehen gehabt. Sam moram da uradim ovaj cool transition. Čekamo, šta je to, trolebus? Tramvaj. Čekamo tramvaj. Što, brate, tako nesigurno? To Smila ovako radi. Stigli smo sa stanice. I sada idemo po luku. A joj, izgubio sam Logan Paulovo vibe. Gde ste ljudi? Evo nas na lokaciji, stigli smo, sad ćemo da pokupimo luku. Da vidimo kako izgleda njegova škola. Luka, kako je bilo u školi? Super. Jesi smešao nešto, a? Ne. Smešao nešto? Jesi danas novo naučio u školi? Ništa klasično. Ništa klasično, jesi nešto matematiku? Koliko je 16 plus 22? Au? 308. Vlog ne bi bio vlog bez mog ortaka, Đorđija. George of the jungle. Gde si, Đorđi? Gde si, buraz? Šta ćemo danas da radimo? Šta ćemo danas da radimo? Idemo u DM. Šta ćemo kupiti u DM? A ja ću kupim ubijač trepavici ili bater. Ja ću da kupim nešto za protiv zanavtica. Šta sam rekao? Mislim da je velik na drogama. Dobiješ kesu, sve sam pokupila u jedan džep. Mila, ne mogu mi stane tvoje četkice. Šta lik radi na sred ulica, brate? Pogledaj lika na sred ulica, brate. Ajde, Dušan, stani igraj pored njega. Nemam gde da stavim. Izazivam te da staneš igraš pored njega. Ne mogu preko tramvaja. Dušane, ajde freestyle, ko je bolji? Ko je bolji, Dušane? To, Dušane, care. Dušan nije normalan, majke mi. Ajmo, dance battle. Mogu ja. Ajde, daj tvoru, drži. Ajde, pič. Sad će neko što ima snik pare, brate, si se pokidam. On se da drogirao, oni samo nisu normalni. I ljudi, to je to što se tiče ovog vloga, ja i Dušan smo pokidali u ovom dance battle. Bili smo u shoppingu, kupio sam 5 stvari protiv zanavtica za svaki prs. Čekaj, šta? Zanavtice, brate. I to je to, ljudi, što se tiče ovog vloga. Samo Logano, buraz i mi se vidimo. Kaži mi da me voliš! Volim te, Sić. What the fuck?